Takmičenje Kengur u osnovnoj školi Dušan Radović. Spremni su učenici svih razreda i reče mi koleginica da je prisutno 250 učenika u 7 učionica. Tu je dežurni nastavnik, izvolite. Voli matematiku. Voli matematiku, naravno, i želim uspeh danas svoj deci, tako da nadam se da će biti sve kako treba. I da će se plasirati za republičko takmičenje. Oni sa 100 poena. Idemo. Evo i ti, spremni su ko zapete puške. Krećemo. Evo i tu su i dežurne učiteljice. Popularizacija matematike, koju deca vole. Srećno! Sedite! Dobar dan! Dobar dan! Sedite! Deca, slušajte me, došao sam samo da vas pozdravim. Ja poželim da vam uradite što bolje. Znam da ste dobri, da ste pametni, da ste dobri matematičari, da neće biti nikakvih problema. Imate dovoljno vremena. Zdravstveni radnici nisu mnogo teški, činite jedno, drugih u tešku. I neka mi se da. Čuli ste i direktora, idemo još 2-3 učionice i to je to. Ako sada drugi zadatak radimo, i ako smo 100% sigurni da je tačan odgovor po slovu D, mi to označimo X po slova B. I tu nema izgledati više. A ako nismo sigurni, mi ćemo grafitnom olovkom, pa posle kad proveravamo, hop, nismo tačno uradili, smemo da obrišemo grafitno, pa da ispravimo tačno. Srećno, deco! Doviđenja! Dečice, srećno! Svi koji volite matematiku, vi ste na konju. Matematika je sve u životu. A, i šah je dobro. Evo, to su i učiteljice. Puno sreće i da se mnogo vas plasira za republičko takmičenje. Evo i ovoj učionici. O, ima i šahista. Evo i dežurnih učiteljica. I naravno, ko zabeleži dobar rezultat na ovom školskom Kengur takmičenju? Petica iz matematike. Pozdrav iz osnovne škole Dušan Radović.